posle ankete koju smo mi napravili, pitaćemo tebe da li ti veruješ u muško-ženska prijateljstva. Mislim da tvoj brak pokazuje ono što Jovana i ja tvrdimo, da to ne postoji. Da držimo tu tezu, dobro. Da to ne postoji, ali da vidimo mi najpre šta ste nam vi rekli, pa se vraćamo ovde u studiju. Da li mislite da muškarci i žene mogu da budu prijatelji ili je to uvek neko zaljubljeno? Ne. I prijatelji, a posle zaljubljeno. Još i zabavište, eto, ja imam 64 godine, imala sam tu sreću da sam bila u zabavištu i dan danas sam sa tim čovekom, sada čovek odrastao, ima i on unučiće, naravno, izuzetno smo dobri drugari i prijatelji. U principu mogu. Imam ja muške prijatelje za koje sam 100% sigurna da nisu zaljubljeni u mene, a i obrnuto, tako da moguće. Može, ali vrlo retko da budu ti prijatelji. Uvek je to ona priča, znaš koja priča, intimiziranje i to, privlačiš. Ne verujem baš mnogo u to prijateljstvo između muškarca i žene. Mogu pre neki drugovi da budu, a prijatelji malo teže. Šta, uvek tu nešto ima? Ja mislim da ne mogu. Zaista mislim da ne mogu. Zašto? Pa zato što je uvek tu neko zaljubljeno nekoga. Ja mislim da jednim dijelom i može da bude prijatelj. Moje iskustva su da mogu da budu, ali mislim da tu ipak postoji neka potajna zaljubljenost. Koliko god oni kažu da nije, ali mislim da ima.